Hey, Cadet at the pack. Cadet from hell. Ali samo kadet priznam. Spremen. Novo mi se prekirve, kadet. Ti se pokaže zdravi moj. Da. No, mi se tresi raka da piću kuma. Dobro veš ome nova kamera, da vidi. A ti imam kameru. Jo, kadeto, gledaj. Le, ki izgazat, bebe, šoprat, bebe. No, ovdje ne može zakočat, bek, ima na zvani lugi, da piči kumat. To je diva liga, sam. Ne bih, samo. Nije održava, ne sredi, ne ste se odmah. Onda je vidio kadet ne može zakočat. Pako je dva. Pak ti je. Aha. Čujem, od cvrti su pozadili. Hvala mu je stala, kada je pokarčio ti nekriš. Nema stakle. Šao samo ja s jedan usam. Sveći go to izdaj mi jeste trenjete usam škola. Ne nosi prsluci, ne mu odgovarao. Ej, šta ima vam, bevte? Ali ti rekao fesku, ej. Begajte, begajte kuću. Hvala
ni nemáš ich kuču, no pokážu to je pre ne. Ne, skúsam Ti, Nikučko, u monitori imaš, kažem. 5, 4. 4. 1 dolar, 2, 3, 4 dolar. Mora piće da vada je zvuk.